Ćao društvo. Evo, posle razmišljanja i problema koje sam imao oko skutera, rešio sam da stavim onaj cilindar i klip što sam juče bušio. Tako da danas rasklapamo, evo, ja sam već motor skinuo. Nećemo to snimati svaki put. To je već jednostavno. Raskopčate sve, karburator, žice od struje i jednostavno kabel od svećice i sajlice neke i to je to, motor ide dole. E sad, kad je na stolu, skinut ćemo cilindar da vidimo u kakvom je stanju klip i cilindar, ali kakvom god je stanju mi stavljamo onaj drugi. Tako da, krećemo. Prvo sa ključem 12, popustimo ove šarafe na glavi. Nadam se da će samo matice da se odvrnu, da neće i brezone ići. Ide lako. Lako ćemo prstima brže. Uf, zagaravljeno sve, znači da je dobio previše goriva. Pogledajte kako je sve zagaravljeno, znači da je dobio previše goriva, nije bilo sagorevanje kako treba. Nije ni čudo što nije hteo da radi, ali sve je to i do auspuha, i do karburatora, do podešavanja. Sad ćemo da vidimo u kakvom je stanju klip i cilindar. Wow, pogledajte kako je propuštao, pa da. Neki koji su mi rekli da obavezno menjam, bili su totalno u pravu. Sad se to ne vidi na cilindru, ali vidjet ćemo uskoro. Skinut ćemo klip, tako što ćemo skinuti ovaj osigurač i izbiti boltnu. Pogledajte, jako lako jednostavno. Aha, ova je malo štifna, ovaj osigurač malo drugačiji. Pa ću morati šrafcigerom ovako. Pazite da vam ne iskoči ako nemate rezervni. Gde je kraj, ovako. Evo ga. I s druge strane gurnete bolcnu. Evo ga, klip je napolju. E sad ćemo da vidimo na svetlu kako to izgleda. Pogledajte kako je garav i kako je ceo kompletan klip crn, zato što su karike propuštale kompresiju skroz dole, tako da pogledajte, i unutra je potpuno čađao. Odlično što smo to skinuli. Sad ćemo da vidimo cilindar. Evo, ako cilindar ima po svugde ogrebotina, znači pogledajte 3, 4, 5, ne znam da li se to vidi na videu, ali ima jednu uzdužnu, samo malo da im gde, skroz do dole, znači jedna uzdužna i puno ovako isto uzdužnih, ali samo pri vrhu. Očigledno je radio bez ulja. Sad ću da vam pokažem kako ja montiram karike. Kao prvo, na karici znate da ima, postoje zubi koji moraju da legnu na ovu štifnu. To je samo na dvotaknim, na četvorotaknim nemate štifne. I stavim kariku, s tim što ne rastegnem je odmah preko celog klipa, nego je stavim na klip i onda polako ubacujući ga u prvi kanal. Neko priča da ne bi trebalo da bude, da pazite da ne upadne na prvi kanal, ali ja baš namerno tako radim, znači prvi kanal i onda navučem kariku polako, pažljivo, da legne u prvi kanal.
Kad legne u prvi kanal, iz prvog prebacujem u drugi. Pogledajte, sad je u prvom. Počnem ovako da prebacujem i polako rastežem kariku. Evo, ona je već legla ovim delom ovde u drugi kanal. I polako rastežem s tim što nategnem malo s ove strane. Evo je ovako. Evo je sad ovako u drugom žljebu. I naravno sad uzmete drugu kariku. I tu drugu kariku stavite isto tako. Prvi žljeb, hop, nategnete. Jako jednostavno, nije komplikovano. Uvijek je strah da karika ne pukne, ali ako radite pažljivo, nisu one toliko baš osjetljive da puknu. I to je to, karike montirane. Sada ćemo da s jedne strane montiramo osigurač i stavimo bolcnu s druge strane do granice ovog da možda nataknemo na klipnjaču. Evo ovako, osigurač se jako jednostavno montira. Ja ga ovako uhvatim, pogledajte. Ova je ovako sa dve glave. I jednostavno uhvatim. Stisnem kleštima. Pogledajte. Stisnem kleštima i jednostavno ga ubacim na mesto gdje treba da dođe. Pritom pazeći da vam ne iskoči ovako kao sada meni. Evo ovako. Jednostavno. Prvo jednu stranu, onda drugu. Ja ga uvijek ovako malo okrenem da bih bio siguran da leži pravo u žljevu. Malko nauljim unutra gdje legne bolcna, a možete slobodno i ove karike malo nauljiti, zato što sam početak paljenja motora jako mu je bitno da ima ulja. I sada bolcnu s ove druge strane ugurate samo ovoliko da može klipnjača tu da uđe. I jednostavno sada to montirate na klipnjaču. Uvek, ali uvek obratite pažnju da vam ova strelica pokazuje prema izduvu, znači prema dole. To ne zaboravite. Ako slučajno okrenete klip, 90% sam siguran da će klip zaribati, to jest da vi spojevi gdje su sastavi karika da će uleteti u deo za izduv, znači u rupu za izduv u cilindru i napraviti kuršlus. I lako stavimo klip kroz igličasti ležaj. I gurnemo, znači, do kraja da dođe do osigurača ovdje. I sada s druge strane stavimo osigurač. I sada montiramo cilindar. S tim što dobro ga operem. Ja sam jedno 3-4 puta čistio i sa brake cleanerom i sa krpom i sa svime da ne bi ostalo trunka te strugotine koju smo ostrugali. Dole, dihtung, sam namazao uljem. Mada će mi mnogi zameriti da tu ide, ne znam, silikon, da ide specijalna masa, sve. Ja to jednostavno zalepim, namažem malo uljem da taj materijal malo odmekša i da to bolje dihtuje. Inače, stari dihtung, zalepljen jako dobro na bok, nisam ga dirao, samo ćemo šišnuti cilindar, pa kako mu bude. Sada cilindar dobro namažemo uljem. Nije bitno kojim, da li je dvotaktol ili je neko ulje za motor, bitno da nije prerađenim uljem, jel? I polako montiramo cilindar, s tim što pazimo na karike. Karike su sada kao malo veće, a zapravo takve su. Njih morate stisnuti tačno na toj štifnici na zubu. I pažljivo polako, to je kritičan deo, pažljivo polako da uđe unutra. Evo ga, prva karika je ušla. Imamo sa tri strane, možemo da pritisnemo. I polako, pažljivo, da vidimo samo da li je ova druga tačno na zubu. Evo, ovako jeste. I lagano, drmajući, evo ga, uđe i druga karika. I to.
Sada nam preostaje da stavimo glavu. Pre toga ćemo glavu dobro očistiti jer videli ste kako je garava. Dobro ćemo je iščistiti. Brake cleanerom, benzinom, čeličnom četkom, čime god ko stigne, nećemo staviti ovakvu prljavu. Sad ćemo staviti diktum glave, nov, mada i polovan je dobar, bakarni, aluminijumski, kad to dobro stisne, nema tu da pušta. Ali već kad imamo, dobio sam uz cilindar, stavit ćemo novu. Mislim da nije bitno kako dođe ovo ispupčenje, da li gore ili dole, ali ja ću ga staviti prema gore. Malo zapinju ovi navoj, ali evo ga, ovako je, imamo klip, ide skroz do gore, zašto sam malo sa čela skino stublinu i sada stavimo glavu. I četiri šarafa koja su bila gore. Naizmenično stežemo šarafe. Naravno, još uvijek nisam nabavio moment ključ koji može da stegne ovo kako treba. Odlično, ima dobru kompresiju. Nema šta drugo, jednostavno je sada. Mogu sastaviti varijator, malo sam ga skinuo da proverim, da vidim kakav je tu ležaj, da li je to sve ok. S ove strane, nešto su mi se čuli ležajevi radilice, mislio sam, posumnjao sam da su ležaj, ipak je to ovaj deo automat za startovanje Kickstarterom. Tako da, ležaj i radilice su sasvim ok, i ležaj na klipnjači je ok. E sad, društvo, da vam pokažem gde imate često problem. Pogledajte, ovo su te gumene prirubnice, pogledajte, na koje se kači karburator s jedne strane, a s druge strane ide ovaka lamelica. To dođe ovako. Obratite pažnju. Ovdje ima jedna gumica koja bi trebala da dihtuje, ali zna da bude iskrivljena, pogotovo ako je polovna, skidana, ili namažite silikonom ili novu zamenite. E sad, šta je drugo problem? Problem je, ja kad kažem provedite gumu, vi pogledate, guma dobra. Nije ona dobra. Sad ćete da vidite gde zna da pukne i može lako da vas prevari. Ovdje dođe šelna koja steže karburator. E sad, ispod same šelne, kad skinete šelnu, vidi se pukotina ako ima. Pogledajte. Nadam se da će se to vidjeti. Pogledajte. Znači, pukotina kroz koju najverovatnije, čak se odavde i ne vidi, prolazi vazduh i uvlači falš vazduh. Pogotovo kad stegnete šelnu, taj otvor jednostavno se otvori i pušta tu vazduh. I ne možete da naštrljete dobru smešu ili ler gas. Pogledajte, ova je dobra. Evo i ova. Pogledajte. Tačno se vidi kako je pukla guma. Zato je najbolje da nabavite ganc novu i sigurni ste, to nije 5, 6, 10 eura i sigurni ste da nećete upuštati vazduh.
Toliko društvo. Sada ćemo staviti ove plastike nazad i polako završavamo za danas. Vidjet ćemo sutra, ako bude istina, da to sastavim i da palim. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav za sve. Ćao!